Da, mnogi roditelji imaju poteškoća pri kupovini udžbenika za decu osnovnoškolskog uzrasta. Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi odlučila je da u svim ograncima omogući razmenu udžbenika. Detalje o tome donosi nam Danijela Gočić, koja se javlja uživo iz Nove Pazove. Danijela, koji udžbenici dolaze u obzir za zamenu? Upravo tako, menjaće se udžbenici u svim ograncima biblioteke Dositej Obradović u Staropazovačkoj opštini. Mi se nalazimo u prijatnom ambijentu ogranka u Novoj Pazovi. To je dečije odelenje biblioteke Petar Petrović Njegoš. Došlo se na tu fantastičnu ideju, eto, da malo pomognemo roditeljima da se uštedi u kućnom budžetu, jer polako se bliži taj septembar. A jedna od onih koja je došla na tu ideju jeste i naša sagovornica Ljiljana Sekimić, bibliotekar u Novoj Pazovi. Ljiljo, kako ste u stvari došli na ovu, možemo reći, odličnu ideju koja će svima nama koji imamo učenike pomoći i te kako? Pa, mi smo u dosadašnjim razgovorima sa vama, sa medijima, uglavnom isticali da zaista pratimo potrebe naših sugrađana i naših korisnika, dakle sugrađana bez obzira da li su naše korisnici ili ne. I pre jedno mesec dana više sugrađana je dolazilo da pita da li ćemo raditi razmenu udžbenika. Mi smo tada mislili da nećemo to raditi, obzirom da je to vezano za školu, da ne mešamo udžbenike i knjige koje deca ovde uzimaju. Imaju problem da shvate da je ovo biblioteka, da se ovde knjige ne kupuju, da se ne uzimaju udžbenici i tako dalje. Ali obzirom na to veliko interesovanje, direktorica Dragana Miloš je jedan dan pozvala i pitala šta mi mislimo o svemu tome. Moje koleginice i ja smo zaista smatrale da je to jedna lepa akcija i korisna akcija, obzirom da imamo informacije da pre svega i zbog ekonomske situacije veliki je problem, pogotovo višečlanim porodicama, da se te knjige nabave. Drugi problem je to što se, ajde, neću da kažem, baš nikad ne zna, ali uglavnom ne zna šta je struktura tih knjiga za određenu godinu. I eto tako, znači potreba je postojala, mi smo rado prihvatili kao i sve druge inicijative od naših sugrađana i želimo da biblioteka bude mesto gde će se ti interesi naših sugrađana i korisnika realizovati na najlepši mogući način. Eto, kutak za udžbenike je već pripremljen, roditelji, deca već su počeli da donose prve knjige, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi. Jeste, evo, baš smo se iznenadili, juče smo objavili, to je već jutros, rano su stigle ove knjige za prvi, drugi, da, peti, šesti razred, možete da pogledate ovde, potpuno ovde za prvi razred samo jedna knjiga, ali što se tiče ovih drugih razreda, gotovo su kompletne, ja ne znam šta je u stvari sve potrebno, ali vidim da je tu muzička kultura, matematika, gramatika, latinični udžbenik, srpski jezik, opet matematika, ništa bez matematika. Ljiljo, kako će to sad da funkcioniš? Pa, mi nemamo preciznu koncepciju kako će to da funkcioniše. Ne znamo da li će to biti knjiga za knjigu, da li će neko tražiti komplet za komplet, ili će neko jednostavno doneti knjige i ostaviti ih na ponudu nekome. I, znači, u hodu ćemo to sve znati i kako se bude tražilo, tome ćemo se prilagođavati. Naše, u stvari, da budemo samo posrednici svemu tome. U Novoj Pazovi, u Staroj Pazovi i u svim ograncima Narodne biblioteke Dositej Obradović. U svim ograncima naše biblioteke očigledno je da ima potrebe da se ova razmena udžbenika vrši. Već smo dobili ovako pozitivne komentare na ovu našu akciju. Dok čekamo roditelje i decu da dođu da izaberu ono što im je potrebno za početak školske godine, obično kada je raspust, deca misle biblioteka isto je na raspustu, ne radi, nije tako. To je neverovatno. Svake godine dolaze i pitaju kad im je raspust da li biblioteka radi. Mi im naravno uporno ponavljamo i mislim da treba da se zna da sve vreme radimo i to u punom radnom vremenu, izuzev subotom što ne radimo, to od kako je korona, ali dakle od 7 do 19 svakog radnog dana biblioteka radi. I može da se dođe bez ikakvih problema. Može čak i da se putem naših društvenih mreža, putem maila, putem telefona, da se obavi ta komunikacija, da se najavi, da se proveri koja se knjiga ima. U sistemu Kobisa smo, mi nismo da nismo potpuno 100% završili unos knjiga, ali može i putem Kobisa se proveri da li neku knjigu imamo, da se pozove, da se rezerviše, da se ne gubi vreme i da se dođe, da se obavi se na najbolji mogući način. A knjiga ima i na bazenu? Knjiga, hvala Bogu, ima na bazenu i to je jedna od naših lepših akcija. Ljiljo, ostaje nam da pozovemo sve naše sugrađane kojima su knjige potrebne da dođu vamo, učine tu razmenu i pripreme se naravno za početak školske godine. Tako je, srdačno ih pozivamo i čak i molimo da jedni druge informišu. Znači, čak i oni kojima to nije neophodno, molimo da obaveštavaju druge da se taj posao razmene udžbenika može obaviti kod nas u biblioteci.
Eto, dragi Vojvođani, nadamo se da smo dali dobar primer i ostalim opštinama u Vojvodini da se organizuju na ovakav način kako je to učinjeno u Staropazovačkoj i eto, roditeljima pomognemo da uštede i dobro startuju 1. septembra sa svojim školarcima. Studio.